neko je spomenuo bris. I evo ovako, nisam ja kontrirala samo koroni. Ja celog svog života radeći u svojoj struci vidim stvari koje su loše, pogrešne, koje nisu dobre. Jedna od takvih stvari je bris. Dakle, vi brisom suštinski dobijete ono što je normalno. Kada vam se uzme bris, u stvari u 90% slučajeva baš ono što je patogeno vi ne možete da dokažete. I naravno ja sam sela, osmislila jedan projekat, jednu novu metodologiju, dobila. Država Srbija je finansirala taj moj projekat, zamislite, imali su toliku nesreću da u trenutku kada su me najviše napadali, tada je stigla odluka o tome da je moj projekat odobren za finansiranje i to sa vrlo visokom sumom od $500.000, pa sam i po tome bila u nekim novinama, eto zamislite kako to, ali upravo ja tim svojim projektom dokazujem da nešto što svi tvrde da je pogrešno, pazite, nema kongresa na kome ja učestvujem da ne kažu moje kolege mikrobiolozi, ali bris nije dobra metoda. Ali niko ne kaže dajte da napustimo to što nije dobra metoda i da pređemo na nešto drugo. Nešto drugo sada ja dizajniram, u procesu je patentne zaštite i pozvani su pacijenti da biće zvanične informacije kada mogu da se besplatno testiraju, ali samo za gljivične infekcije. Zato što je moj projekat se odnosi na gljivične infekcije koje su itekakav problem. Dakle, da skratim, ja ne znam o kakvoj se bakteriji radi, ne znam čak uopšte da li je bakterija. Dakle, to je neka hipoteza. Neko je to rekao. Skoro sam pročitala i o amebama. Da postoje amebe koje jedu mozak. Pazite, ja nisam samo mikolog, ja sam i parazitolog. Dakle, ja 35 godina radim one oblasti koje su marginalizove, to su bakterije, gljive i paraziti. Znači, non stop se, znate, meni šalju da me konsultuju ljudi pa kaže mikrobiološki pregled, pa to nije tačno. To je bakteriološki pregled. Jer ako vi napišete mikrobiološki pregled, vi onda time garantujete da su radili i gljive, i viruse, i parazite, i bakterije. I rikacije. Pa, ok, i one su jedna grupa bakterija. Znači, mi imamo terminološki ili antimikrobna rezistencija. Ja sam na svetskom kongresu to pitala. Zašto vi govorite antimikrobna rezistencija kada suštinski sve vreme vi podrazumevate antibakterijsku rezistenciju? I nisu prihvatili moju sugestiju. Ja sam samo rekla, ja vas molim da budemo precizni, jer antimikrobno je i gljivično, a to je minimalno zastupljeno, ali to su vrlo neke finese koje mi, evo, na primjer, evo ovako, 2 doktora su se složila da screening treba da bude od nultog dana, a onda smo već u sledećem trenutku videli da nema ko to da radi, da je to komplikovano. Nema magneta, dakle čovek sa dijagnozom... Znači, mi moramo biti realni i moramo tačno definisati određene probleme i naći rešenje.